šta kažeš? Možda ti je bio dugačak onaj prvi deo sa Besane. Očekivao sam da će biti nešto možda gore. Žao mi je što imam ovoliko uspomena da kažem Stano Spasović jer ste trebali pustiti više sa Aleksandrom. Dobro, ovo je malo kraće, da. Aleksandrom. Eto, čuo sam neke riječi, sam izgovorio koje nisam trebao. Koje? Ali šta da radim? Dobro, nema veze. Nešto što sam rekao Aleksandri, trebao sam mnogo pametnije, bolje. Eto, zbog toga možda nisam bio promišljen. Ne mogu da vratim vrijeme. Drago mi je zbog svih lijepih trenutaka, njih ću samo pamtiti i ružne ću zaboraviti. Eto, iskoristio bih priliku sada da se zahvalim još jednom velikom šefu, velikoj šefici na ukazanoj prilici da budem član ovako velikog projekta. Aleksandri na posvećenosti mojoj porodici, naravno, podršci koja me podržavala sve ovo vrijeme i naravno vama, novinarima i voditeljima koji su bili profesionalci u svakom trenutku. Hvala, hvala mnogo, divan si. I, što se podršavalo to samo spasno? Posle ste, to trebalo je svi da se družite, ali naravno posle nekih smetalo je to sami, jel da? Tad ste već krenuli da se podbadate onako i baš je, tad je krenulo čini mi se. Jeste, istina, onda smo se peckali, provocirali i ja sam počeo da srljam, ništa od toga mi nije trebalo. I to je najgore kada da u vezi krene, dođe do tih nekih momenta i prebacivanja, posebno vi koji imate pritisak unutra, svi nekako u svom okruženju imamo neke ljude koji, nažalost, žele da te sapletnu kad, sapletu, hvala. Već mi se lagano mozak pretvaru kažu. Da te sapletu kad vide da ti je lepo i kad vide da je čovek srećan. I to sam već pričala na početku ove emisije. I onda je to pritisak na vas dvoje. I ne samo na vas dvoje, na bilo koga, i na pojedince u zadruži, a kamoli, na nekoga koji u vezi. I nažalost, postoje ti ljudi koji žele da unesu taj nemir. Nažalost. Treba da budeš mnogo jak i treba mnogo da budeš, ja mislim, da te čelične živce jeste, dobro si rekla, dušice, nažalost, miješaju se gdje treba i gdje ne treba, gdje im nije mjesto. Svaki njihov komentar je ponekad uticao, da kažem, na našu vezu. Onda dođu klipovi, pitanja, nove svađe. Nismo se izborili baš najbolje, a mislio sam da ćemo moći. Ona je još uvijek, da kažem, mlada, ipak 20 godina. Pokušavao sam da pričam sa njom, ali eto, imala je neke ishitrene reakcije koje mi se nisu sviđale. Možda nisam ni ja bio najbolji u svim trenucima, ali tako je kako je. Neki kažu da ste u momentima, da si bio jedan od onih koji su urnisali san. Pa možda jesam, ali ja ću samo reći da sam je iskreno i onako baš jako volio, a da se nisam nadao da ću se ovdje uopšte zaljubiti, a ne zavoljeti. S njom sam planirao svašta nešto, eto i to neko ljetovanje, ne znam da li će se ostvariti. Opet ću reći, žao mi je što se ovako završilo, a da li sam je urisao ili nisam, ko je bio gori od nas dvoje u toj vezi, neka procijene drugi, ja znam najbolje. Jel se kaješ ti zbog tih nekih momenata? Koji su eventualno doveli do njenog, koji su doveli do njenog izbacivanja? Naravno da se... U toj ekipi, izvini, u toj ekipi gde, mislim, u ekipi sa tobom je tu negde i peca. Ali milion puta sam joj rekao... Da, to mi stano govore. Sad mi je drago što je to opet i priča. To su i u kući stano i koristili kao oružje proti meni Dragića. Ja sam, ajde, ja sebe smatram krivim, ja se i sad i Dragiću, mi stalno pričamo... Jel se kaješ zbog toga što ste možda dobri za to? Ja se kajem, zato sam se našao u tom trenutku. Njemu su pričali neke stvari da sam ja nju provocirao, da sam ja nju vređao. On i sam zna da sam ja uvek, kada je ona mene vređala i kao ja sam to njemu uvek sve rekao. I u milion navrata sam se čak i premestio, pričali su mu po kući kako se ona meni sviđa. Ja sam njemu odavno rekao da se Sana meni sviđala. I kad je sad u odnosu sa mojim prijateljim, da je ona za mene, koliko god, ona je za mene uvijek štiklirana. Ne postoji, jednostavno to je tako. Kao žena. Kao žena, naravno. Može kao prijatelj, kao i to on mi je zamerao. Čak i nekim stvarima, dok su bili još u vezi, on mi je to zamerao. Sad kao, pa ti si pričao s njom i kad ja odem i to, pa kajem, brate, ja sedim na svom krevetu i pričam sa tobom, ti odeš odjednom. Kako da stanem da pričam s njom, razumeš? I to mi je zamerao, ali mi je krivo zbog toga jer neću... To je i car, juče smo ga baš i Dragić i ja smo se za malo posvađali sa njim. Mislim, i ja smo se svađali, ali za malo da bude malo gore. Zato što on uzao kao, evo su dva prijatelja, kao Sana Lovers, kao on i ja smo kao dva prijatelja, volimo istu devojku. A ja mu kažem, izvini care, ali mislim da ti nisi kompetentan da pričaš o tome. Jer si ti, i ti, i Janjuš, i Zola ste bili zaljubljeni u istu devojku. On kaže, šta Zola? Njega pogodilo što sam rekao za Zola, Zola je isto bio zaljubljen u Aleksandru i mu na početku. I to svi znamo i on je kao tu se iznervirao, kao kako bi vas obojicu cepao, Dragić se onako smeje. On je na Dragiću više bio kiva na mene nego što sam mu ja to rekao. Dragić mu baš upada u oko, upada mu i ja.
sad sam vidio klipove, tako da vidio sam da sam i ja tamo loku. Je li moguće da me čovjek ogovara na svakom koraku car? Ja to ne mogu da verujem. Ja sam jako iritantan i antipatičan. Zbog čega te nije voleo toliko film? Nema pojma, on čim je ušao, on i ja smo imali nekoliko svađa. Možda imaš taj muževni stav i prosto, mislim, hrabar si voleo. Možda je i ljubomora, možda je htio da ima Sanu, pa nije mogao. Nemam pojma, ili je vidio neku konkurenciju u meni, ali znam da se često prozivao Pecka, evo i baš što kaže Peca jutros, da volimo istu ženu, mislim da mu to nije trebao. Ja sam ga, da kažem, jednom rečenicom iznervirao da sam nastavio, ko zna kako bi se završilo, ali ne želim nikome diskvalifikaciju. Eto da kažem, osjećam neku krivicu što se tiče Aleksandre, iako sam je milion puta rekao da isključi tu opciju iz glave, da nema potrebe za tim, iako izlazim sa mnogim možicima kao da sam bio, ne znam, nija gdje, a ne u realitiju. Zaboravio sam sve to, zamjerio sam Peci eto što je nekad komunicirao sa njom, možda nije trebao, ali isto tako i ona imala želju, zamjeram naravno i Sani. Povezivali su njih dvoje zajedno, ja nisam vjerovao u to jer znam šta mi je pričao Peca. Dok sam čuo Sanu sa strane koja govori, mogu da te ubijedim u to, da bi on bio... Mora da se, ja se izvinim Dragiću, ja sam i Dragić uvijek mu i kažem, sve to je bilo mi krivo i sebe krivo. On i ja stalno pričamo o tome, danas sad Sana gleda, da li čuje šta mi pričamo, da li vidi da se mi kamo. Ja se kajem zato što je devojka, eto, u tom trenutku sam ja bio neko kog će da udari. I mene, i ja krivim sebe, ne krivim njega. A krivim i nju što je imala tu reakciju. Naravno, ja sam dao ljudima za pravo. Dao sam ljudima zapravo da misle da se ona meni sviđa i da ja nešto nju mumam kad sam pričao s njom. Ali ja nisam nikad imao tu namer. Zbog onoga što je Bilal kod drveta. Da, i Bilal je uzao. Ja kažem, Bilal, on me pita... I sad vidite, kako je Bilal saznao za... Zato što smo on i ja pričali. I on je mene pitan, nemoguće ti se sviđa samo Aleksandra. Da, da. I ja kažem, sad mi se trenutno samo ona sviđa, ali mi se sviđala jedna devojka pre nje. On kaže, koja? Kažem, nije bitno, devojka trenutno ima dečka, neću da pričam o tome. Tu kao, ajde. I ja mu uzmem, nisam mu rekao, sad možda rizikujem jedan honorar, ali dobro. Sada radi, progledat ćemo ti sad. Ajde, namalit ćemo te. I napisam ovako, znaš. I on kao, ti si... Kako si mu napisao? Sana sam mu napisao. I on kaže, ti si zaljubljen u drugu. I kažem, čovječe, nisam, rekao sam ti da sam bio. Da. Da ona sad sa Dragićem, da nema veze sa tim. On kaže, dobro, ajde, okej, ovo. Ono i malo me zezo, zato kažem, nemoj da lupaš gluposti. On mi je drug, važnije mi je prijateljstvo. U bilo kom segmentu, bilo čega. I dolazi pitanje meni, Pecu, da li ti je drago što su Sane Dragić iskreno? Mislim se baš sećam toga, da. I ja sad odavde u soku, ali ja moram da ustanem jer mi je lakše pričati. Da, slobodno. Ta situacija, ja stojim ovako, Dragić ispred mene, i ja sad gledam, šta je sad ovo? On me gleda šta ću da kažem, a Sane odavde, da, sviđam ti se, da, znači ona me indirektno... Pecka pokušava da mi skompleksira, da kaže da se... Da. I ja kažem, ja sad odavde, meni je situacija, car koji me gleda odavde, kezi mi se. Ja gledam, da li je moguće, ima faca, onako, smije mi se, ja ne mogu, ja u stresu, ne znam da li da plaćam, da li da se smijem. Ja odavde, suzdržavam se nekako i ja kažem, ne znam, otko to, devojka mi se... Da, kao koji tečan odgovor podabi ili se. Da, i oni kao, a Darko Tarasević odavde. Kako molim te da pokažeš. Tamo je kamera, da vidim. Ovako, Darko Tarasević. Šta si rekao Peco? I gleda odavde u mene, ja gledam, da li je moguće? E, si siguran da nisi to rekao? Reći ću ti sad o... Dušica, izvini, dvije stvari koje je zamjerio Peci, to je zato što mu rekao da se skloni od Milice i od Aleksandre, da nema nikakvu komunikaciju sa njima, nije me poslušao i u tom trenutku kada sam vidio da je ona bije se lerva, znači šta će uraditi, rekao sam mu bježi da se skloni, a nije. Treba da me poslušao tad, možda se ne bi diskvalifikovala i bilo bi ovdje, nedelju dana prije, stvarno mi je žao zbog toga, ali isto tako Aleksandri ću zamjeriti što mi je žešće vrijeđala porodicu, da nije došlo do toga, vjerovatno bi bili dalje zajedno, ali kad ti kaže neko takve stvari za majku koja te rodila, podigla, koja je za mene svetinja, ja za moju porodicu živim i preko toga nisam mogao da je prije. Dragiću, a to, je li to veća kad se desila ta diskvalifikacija, nažalost, jer smo išli zajedno? Jesmo. Nam je uzela i psovala nam je obojici, majka je govorila ružne stvari, ja sam se samo sklonio. I on je, ne, on je rekla, vas dvojica ste... Da, izazivala zbog. Da. Gej, iz gej, ja kažem, pazi ti, ne može se, ja sam mi samo to rekao. Kažem, nije lepo da kažeš to za mene i njega, da si ti uzela i sama si priznala da imaš emocije prema ženi. Mislim, sam u tom trenutku prema mater. I ona je uzela tu, naletala, ja sam se naravno išao, nije odmah naletala, mi smo se malo i udaljili. Mi su udaljili i ona posle jedno, eto, 10 metara ona se naleti od jedna. I Dragić se sklonio. A ja u trenutku, on kaže, meni skloni se, ja gledam sad, šta je sad, zašto neće valjda mene?
ja se ne sklonim i ona me devojku dalje, ali to nije bilo ni jako i mislim da čak i nije, ajde, dobro, to ne odlučujem ja, ali po meni nije bilo baš toliko ni... Da, da, ali dobro, vraćene nulta tolerancije, tako da je da. Da, i to je bio razlog. Čekajte, kad pričamo o tim, neko ko se nekom dopadao, pa sad malo, možda i nije za poređenje, ali mi pala pamet. Marijana, što misliš o tome i da li je prirodno da se, na primjer, Ana druži sa Majom Marinković i da sa njom provodi vreme s obzirom na to da je, dobro, ne možete porediti s ovom situacijom, ali da je u jednom momentu spavala više puta sa Zvezdanom, iako ona nije bila razlog njihovog razilaska i tako dalje. Da, pa ništa meni tu nije prirodno u celoj toj priči, ni druženje prvobitno sa Aleksandrom, ni to druženje sa Majom, kad su i jedna i druga imala istu nameru sa Zvezdanom, svim što je Maja ispunila, što je htela, naravno, kao i uvek, tako da nekako Ana je gledala, sve je bilo super, samo da to nije Anđela, jer je osjetila sa Zvezdanove strane da je to nekako iskrena emocija i da su se dešavale neke situacije između njih dvoje kao što su se dešavale između Zvezdana i Ane ranije godina. Tako da je možda taj odnos podsjetio na njihov odnos i onda je nju to najviše bolelo. Njoj je lakše da gleda, ne znam, sa bilo kim drugim, kad zna da to nije to, nego sa Anđelom. Tako da ono, bilo je bitno samo da nije sa njom. Pa s kim god da je, pritom... Ali u momentu kada su se spojili Zvezdan i Maja, tada je Ana i reagovala onako, pa su razmenile one ružne reči, pa je bilo... Ali ne podnose se ona generalno tamo. Tako da, to je samo... Pa se opet pomirila sa Majom kad su se ovi radili. Da, da. Kupovina mira i to je to. Znači, samo zbog toga, inače bi došlo ko znam do čega, tako da ne podnose se. Žene se generalno u zadruzi ne podnose, posebno koje su delile istog muškarca. Po meni je to glupo uopšte da imaju bilo kakvu komunikaciju, a kamo da se druži. Da, da, šta kažeš? Dušice, ja iskreno mislim da Anđela, koliko god to bilo i koliko su god Ana i ona imale svađe, ja mislim da je Anu najmanje bolela Anđela. Ne, sad ona kaže ufa, slušaj ovu situaciju. A dobro, najmanje bolela kada je gledala sve ono. Jeste da je to bolilo i sve to, ali gledaj sad situaciju da Anđela koja, ne znam, voli Zvezdana i videla se emocije prema Zvezdana. Zvezdanova emocija prema Anđeli baš se nije videla u nekim trenucima da je on njoj govorio ti ćeš u Herceg Novi, ja ću ovde, možda da imamo dvoje dece, da se nikad ne vidimo u životu. Ali je zbog te Anđele Zvezdan ostavio ženu s kojom je bio 30 godina. Dobro i normalno je. Pa da ostavio zato što mu je tako u tom trenutku. Dobro, nije imao emociju. Ali to što je sad i pričao, i to što pričao... Ali su mnogi komentarisali da u nekom drugom delu njihovog, ako zanemarimo onaj početak i kada su otpočeli vezu i to, da je on bio prilično hladan. Da je Anđela isto donekle kriva Ani i sve to, i bolela je Anu, ali Ana je bila, ajde, i njoj zameraju Ani i tu pesmu i sve to. Ima dosta pisaca koji pišu pesme bez emocije i to, pa, ali ajde sad da... I ispuštani duše, ali ja kažem dušice da mi nismo pola stvari tamo unutra znali, jer mi sedimo u jednom mestu, gledoci imaju uvid u sve situacije, ne znam šta su pričali ni šta. A opet imate i neki taj... I onda dođu neki klipovi koji su, ajde da kažemo, i seće i ne imamo opet sve, to je upravdano psihološki. A opet i čujete negde i osetite nešto što se možda i ne vidi, zato volimo da čuvamo šta je. Ali mislim da nije imala, Maja nije bila toliki problem. Sada da kažem, ja sam sad u vezi sa devojkom, ali sad je ovo sad, aj sad čekaj, dobro. Evo ja ti kažem da nije. Ja sam sad u vezi sa nekom devojkom i ta devojka me prevari s nekim dečkom. Ej, taj dečko neće biti okej. Ali ta devojka, ajde kažem da sam oženjen sa ta žena, da me prevara sam. I taj čovjek sad oženje s nekom drugom. Ja imam, na primjer, ta žena se uda za nekog drugog, ja više ne znam šta pričam. I ja sad uzmem, imam decu sa tom ženom i ja sad ne mogu da mrzim tog čoveka koji je sa njom u tom trenutku ja moram da budem u nekim dobrim. Osim ako je razlog. Da, nema razloga, razumeš. Tako da mi je Maja nije... Ali generalno to bivš, kako da kažem, ukoliko ima emocije, onda bivše devojke ne mogu da vole sada što je mažo. A znaš kad može Maja da smeta Ani? Kad raščistiš s nekim, raščistiš. Maja može da smeta Ani isključivo ako Ana i dalje ima emocije prema Zvezdanu. Ako nema emocije prema Zvezdanu, nema potrebu. Dobro, a tu postoji sad i ona druga teorija, što se isto slažem sa Anom, sam baš pričala o tome. Ona kaže, da sam se drugačije ponašala prema Maji, onda bi bilo, a eto, jeste, ba ne može biti dobar nikad. Ali ti je maca dve ostrice, šta god radiš, može bude dobro i loše.
prvo naredni presek je u 3 sata tačno, dakle nešto više od pola sata. Ostalo je do trećeg preseka, kada večeras, rekao sam da sam izgledao, sam večeras, troje za drugara, da li će ovdje što je muškarca, trojica ili troje ukoliko nam se pridruži i neka devojka. Vidjet ćemo i glasajte, pa ćemo vidjeti u trenutku preseka ko će imati najmanje vaših glasova. Hajde, preko što vidimo Ivana Marinkovića kod Marka Đedovića, da čujemo raspravu Ivana i Ane Ćurčiću.